a mi se trudimo da u prekograničnoj saradnji zaista budemo aktivni i uvijek imamo dosta projekata i može se reći da sa srpske strane Pirota, sa bugarske strane Montana jesu gradovi koji najveći broj projekata realizuju u programima prekogranične saradnje. Ja ovaj Euroregion shvatam kao novu šansu. Iako Evropa odvoji određene fondove i raspiše određene konkurse za Euroregione, mi ćemo sigurno sa našim partnerima iz Bugarske konkurisati i naći ćemo sigurno načina da dobre projekte predložimo. Ono što nas najviše interesuje jeste infrastruktura. Pošto sve nas povezuje Nišava, verovatno i infrastruktura vezana za Nišavu, možda za postrojenje za zbrinjavanje otpadnih voda, nešto što je u ovom trenutku bilo najpotrebnije. A sa druge strane, mi se pripremamo i za program prekogranične saradnje i za konkurs koji očekujemo u oktobru mesecu i već smo definisali neke prioritete sa naše strane. Nećemo očekati zvanično raspisivanje konkursa, nego ćemo već tražiti partnere. Želimo da ovog trenutka kad se raspiše konkurs, mi imamo sve spremno i da kao i do sada budemo najbolji u Srbiji po broju projekata koji se finansiraju.